posle 32 godine doneta odluka, Plovdiv je bio 1991. godine poslednji u jugoistočnoj Evropi koji je dobio specijalizovanu izložbu Expo, mi je dobijamo, Srbija i Beograd je dobijaju. Šta to znači za ljude, šta to znači za našu zemlju? To znači da koliko sutra krećemo u velike radove nedaleko od nacionalnog stadiona u Surčinskoj opštini, dakle, da taj deo Surčina, Novog Beograda, ne samo Surčina, već čitavog Donjeg Srema će doživjeti neverovatan procvat i neverovatan razvoj, da će to značiti da naša procena će biti oko 2,6 miliona turista koji će posetiti samo Expo 2027. za 4 godine. Ukupan ekonomski efekat oko 1,1 milijardu evra. Dakle, hotelijerstvo, ugostiteljstvo, bukvalno će sve da procveta. Aerodrom Beograd, naš nacionalni avioprevoznik, bukvalno sve, prilika za sve investitori iz celog sveta dođe. Očekujemo oko 100 zemalja, 97 zemalja da budu prisutne plus mnoge druge međunarodne organizacije, institucije, agencije i tako dalje. Dakle, neverovatna prilika za promociju naše zemlje i sad moramo da zavrnemo rukave, da gradimo taj najbolji prostor sajamski na tom delu grada, ali istovremeno i smeštajne kapacitete koji posle mogu da dobiju prenamenu pa da damo za određene kategorije stanovništva koji nemaju rešeno stambeno pitanje. U svakom slučaju zidamo, gradimo novi grad, ali ovim gradimo i budućnost Srbije.